A veštačka inteligencija je alat za podršku koji učiteljima pomaže da unaprede svoju praksu i omoguće bolje obrazovno iskustvo učenicima. To je samo jedna od pozitivnih mišljenja. Kako je moguće upotrebiti nove tehnologije u korist đaka i studenata? O tome razgovaram sa Oliverom Potić-Smiljanić, profesorkom srpskog jezika u Francuskoj školi u Beogradu, i Borkom Petrovićem, najboljim nastavnikom na svetu, koji će nam se uključiti iz Paraćina. Hvala vam najpre što ste danas sa nama. Hvala i vama na pozivu. Šta su to danas nove tehnologije koje se mogu primeniti u nastavi i uopšte da li postoji neko uputstvo za njihovu upotrebu? Pa vidite, recimo Ministarstvo prosvete ima određena uputstva, one su uglavnom globalna, tako da čovek u principu nastavnik mora se snalazi sam, ali već od korone pa na ovamo mi smo nekako silom prilika počeli da se upuštamo u svet digitalni, svi profesori. Na kraju krajeva to i jesu uputstva za 21. vek. Čovek mora biti digitalno, medijski i informativno pismen. Tako da smo nekako sami uz pomoć kolega, jedni s drugima, počeli da istražujemo razne prvo web alate, a potom i tehnologije, jer pod tehnologijama ne možemo baš te web alate, ne možemo ih podrazumevati pod tehnologijama, ali u suštini to su razni interaktivni alati, to su kvizovi koje deca mogu da rešavaju, na primjer, preko svojih telefona, da vi dobijate povratne informacije. To su sada poznata Canva koja je povezana i sa veštačkom inteligencijom, Geniali, interaktivna platforma za gamifikaciju i naravno ChatGPT, nezaobilazni. Da, za to su sigurno svi čuli, za razliku od ovih ostalih. On je baš sada neaktuelni. I on jeste jedan od primjera tih kako može da se zloupotrebi, da kažemo. Tako je, sve može da se zloupotrebi. Znate, to je nekako naše mišljenje svih nastavnika, ja mislim. Jer uvijek je bilo dece koje su imala želju da prepisuju. Mislim, ne možemo lagati da to nije bilo i u naše vreme. Samo što je sada ta tehnologija dovela do situacije da oni mogu čitave radove da za 10 sekundi dobiju. Međutim, za sada, srećom, veštačka inteligencija još uvijek nije toliko razvijena da taj rad nosi pečat emotivni neki. Znači, to su robotizovani odgovori i uglavnom nastavnik svaki poznaje dovoljno svoje đake da je apsolutno svestan da to nije radio učenik. Jedino što nemamo dokaz. Sad pričat ćemo o tim lošim stranama, ali ajde da kažemo sada za šta je korisna veštačka inteligencija u nastavi. Vi ste i sami videli neke dobre primjere i primenili. Tako je, tako je. Pa pazite, ja naravno nisam izmislila vruću vodu, nego sam pratila ljude koji se time bave. Ne znam da li mogu da pomenem. Pa možete pomenuti sad ko je široj javnosti tu poznat. Da, pa to su ovi ljudi sa Instagrama, posebno Danijela Vranjaš koja je napisala ovu knjigu koju sam ja ponela i držala neke seminare i tako dalje. I nekako počela sam kroz tu komunikaciju sa njom više da se interesujem i da se upućujem. Ali suština je da veštačka inteligencija može da nam pomogne i tada je zaista korisna u kreativnosti. Može da vam da ideje. Može da vam, recimo, skraćuje tekstove, da vam sažima nešto što, znate, sami kao novinar traže 500 karaktera, a vi imate 550. I šta ćete sa tih 50, jel? Veštačka inteligencija vam to očas posla skrati. Zatim, ne znam da li sam napomenula tabele. Recimo, meni je pre neki dan, prvi put sam zaista primenila u praksi, dala teme za pismeni zadatak. I prve te teme, njima sam bila nezadovoljna, bile su previše prozaične i onda sam ja dodala. Vi morate stalno da mu postavite podpitanje, jer to je jedna komunikacija sa ChatGPT-em konkretno, dok ne dođete do željenog odgovora. I ono što se meni čini da je jako bitno, da, rekla sam tabele, može da vam pravi plan časa, može da vam da ideju za uvodni deo časa, za završni deo časa, učenicima može da objasni, recimo ako nisu razumeli neki zadatak. Na primjer, treba da uradi domaći zadatak iz nekog stranog jezika i on može poslati veštačkoj inteligenciji taj zadatak i reći, molim te, objasni mi, ne razumem ovaj zadatak. I dobiti izvanredno objašnjenje, zaista. Ja sam vam te primjeri poslala, sad ne znam šta od toga može da se vidi. Takođe, jako je važno imati u vidu da čovjek mora poznavati ono što želi da mu veštačka inteligencija uradi. Jer ukoliko ne poznate, ona greši. ChatGPT mnogo greši i
kada vi dobijete taj rezultat, vi morate ga korigujete. Ili da tražite neko dodatno objašnjenje. Ja pretpostavljam da i đaci onda jako dobro reaguju, jer je to nešto što je njima blisko upotreba. Pa pazite, mi više sad još uvijek razgovaramo o tome. Ja sam, recimo, imala jedno iskustvo kada sam u jednom odeljenju davala temu, radili smo Slobodana Selenića i tema je bila Selenić u mojim očima. I zamolila sam ih sve da rade normalno, a samo jednoj devojčici sam dala da koristi šta god želi. I ChatGPT, druge vrste veštačke inteligencije, internet. I ona je uradila najgori zadatak ikad. Znači, prosto nije mogla da se snađe, jer odgovori su previše prozaični. Tako da vidjet ćemo. Mislim, to je revolucija. I da uključimo gospodina Petrovića. Ako se vidimo... Dobroveče. Hvala vam što govorite za Euronews. Hvala što ste mi zvali. Evo, pozdrav i od profesorke. Vama veštačka inteligencija... Pozdrav i mi se dobro znamo i dobro sarađujemo. Super. Vama u suštini veštačka inteligencija nije potrebna, ali šta mislite uopšte o njenoj upotrebi u nastavi? Sada ste i čuli deo onoga što je profesorka rekla o tim svojim iskustvima. Da. Pa evo, ja bih se osvrnuo na neko vrijeme kad smo mi bili đaci, kad smo mi počinjeli u okviru onog starog sistema gdje je sve bilo univerzalno i gdje je sve bilo projektovano za jednog učenika i gdje se nismo osvrtali na pojedine specifičnosti i potrebe svakog od đaka. Jer moj moto je da svaki đak je dijete u stvari sa posebnim potrebama. Dakle, svako dijete ima i posebnu emocionalnu potrebu i fizičku potrebu, znači neko sporije trči, neko brže, neko lepše crta, peva, lošije, nekom idu jezici, nekom ide matematika. Znači svakom, i nijedno dijete nije, moja deca nisu ista, nekom treba više ljubavi, nekom treba malo više ili malo manje pažnje, paženje i tako dalje. Tako da ono što je ova uspela da uradi veštačka inteligencija, a to je da nam omogući, kad već nemamo u svojim učionicama u kojima po neki put imamo i po 30 učenika, nažalost mi smo malo mesto ovdje u Paraćinu pa nam se broj učenika smanjuje i odeljenja su manje, jesu bolje za rad, ali ipak bismo više voljeli da su učionice pune. Ali recimo kad imate velike učionice i sad taj individualni rad koji se očekuje od nas, koji je nešto što je cilj svakog nastavnika, to je kada pitate šta je idealno, kako idealno je znači svakom učeniku prići, naći ono dugme koje znači, treba pogoditi u njemu, otvoriti ga, vidjeti koja je njegova posebna potreba i prići mu na sasvim novi, drugačiji način koji apsolutno njemu odgovara. Odnosno sašiti odelo prema njegovoj meri. Sad sašiti 30 odela u jednom odeljenju, to je jako teško ako ste sami, nemate asistenta kao u mnogim zemljama, znači asistenta ili čak dva asistenta plus znači druge stručne saradnike koje u tome pomažu. Znači ako ste prepušteni sami sebi, još ako imate decu sa standardno staroškolskim nazivamo posebnim potrebama koje su sada integrisani znači u rad ove škole, znači vi onda imate veliki problem jer nemate dovoljno vremena da sve to pokrijete i da priđete. Gde je sad tu dobra strana asistivnih tehnologija, znači što nam one pomažu, kao što je Olivera rekla, kroz razne platforme koje sam ja koristio, i Edmodo, znači i kroz asistivne znači aplikacije, naravno tu je sad i ChatGPT, evo vidite, on je 2020. lansiran, evo sad kraj mjeseca očekujemo njegovu 5. verziju. Šta to znači? Pa znači da se usložnjava, znači ono znanje koje je imao, znači na početku kao ni Google Translate kad je izašao, koliko je mana imao, danas je prilično dobar, ali i dalje nije savršen. Dakle, Duolingo, aplikacije koje se evo konkretno koriste za učenje stranih jezika, evo moja supruga već mjesecima uči španski i moram da ih pohvalim, prva je na svetu u svojoj kategoriji, znači svake noći do 2-3 sata radi Duolingo i jako je dobro u tome. To su algoritmi koji vam omogućavaju da tačno targetirano, znači ciljeno, zadovoljite svoje potrebe. To je ono što se zove autonomno učenje ili samoregulacija. A to je upravo cilj svih nas. To je znači da svako dete uči nekim svojim tempom. I mi kad evo Olja je spomenula radimo te kvizove, da li je tu Quizizz, da li je Quizlet, da li je Kahoot ili tako dalje. Svi ti sada kvizovi odnedavno imaju mogućnost intervencije veštačke inteligencije koja može da vam ubaci neko novo pitanje, samo utkucate temu u kojoj biste voljeli da stvorite kviz, ona već na osnovu pregleda interneta onoga što ima u svojoj memoriji može da vam da određena dobra pitanja. Naravno na vama je opet da li ćete ih izabrati, ne. Ali ono što je dobro je da vi imate povratnu informaciju za svakog učenika i na nivou cijelog odeljenja koje je pitanje bilo teško, koliko učenika je pogrešilo
rešio to pitanje. Onda imate, znači nisu dobro savladali present perfect, morat ćemo sljedećeg časa. Dakle, i naravno na osnovu toga vi možete da raspodelite određenu težinu zadataka na tim nivoima, znači što je i cilj naš nastavnika, znači ne može svaki đak da radi na najvišem nivou, jer imate i takmičare, ali imate i oni koji se muče, tako, koji imaju probleme i koji ne vole, na kraju krajeva jezik i ne ide im tako dobro. Tako da ta autonomija koju pružaju ti algoritmi, znači veštačke inteligencije, nama što se tiče jezika dosta pomaže, ali opet sa druge strane nikako nije savršena i sva istraživanja kažu da bez žive osobe, znači tutora, mentora, nastavnika u učionici, te tehnologije ne mogu, znači da, mislim, pola, mogu da vas dovedu do pola puta, ali ostalo ne. Zašto? Evo, na primjer, recimo, da date robot u učionici, znači njegov algoritam će reći, znači nisi uradio domaći, dobiješ minus po mom algoritmu i tako dalje, ali da ste nastavnik i vidite da je dete potišteno i kažete šta se desilo, ako on kaže pa ja nisam mogao, spavao sam kod bake jer su se tate i mama svađali, imali smo problema, nisam poneo svesku ili nisam uradio domaći, vi ne samo da nećete da date minus tom detetu, nego ćete otići u stručnu službu, adresirati znači taj problem i raditi dalje ono što ljudska bića rade. A to je da vidite celinu, celokupan pristup. Ili recimo na kraju krajeva kad se radi maturski ispit, najveći deo đaka u gimnaziji, evo kod nas kad bira predmet, on izabere engleski jezik jer kažu pa to je lako zato što smo čuli da mi na maturi kad dobijemo tekst za prevod, imamo književni tekst koji je jako složen za prevod, mi imamo, kaže, pomoć rečnika. Pa ja, što je to prosto, uzmem rečnik i ja lako, čekajte, da li ste sigurni da je tako lako prevesti? Ako ukucate taj isti tekst u Google Translate, on će jako površno to prevesti. Zašto? Zato što osoba mora da proceni da li u tom tekstu pisac se igra ironijom, da li je komedija, da li je tragedija, da li je znači sarkastičan, kakav je ton, kakav je kontekst i da li će te izabrati prvo značenje te reči ili sasvim 5., 6. ili 10. značenje te jedne iste reči. Tu u takvim kontekstima sažimanje situacije, u kreativnom mišljenju, kritičkom mišljenju i ono što je najbitnije, znači emotivnim odnosima još uvek neće moći bez čoveka. Hvala vam na ovoj vrlo iscrpnoj analizi. Evo, čuli smo negde je deo onoga što ste vi rekli obuhvaćen ovim odgovorom, ali da li možemo onda da kažemo da svakako je pomoć, ali ne može da učini nekog profesora ili nastavnika boljim ili lošijim? Apsolutno. Niti učenika, niti nastavnika. To je pomoć. To je jedna, kako je rekla moja jedna prijateljica, imam jednog mladog vrednog asistenta kome ništa nije teško. I samo to može da bude i samo može da bude povremena pomoć, dakle to ne treba bude osnova nastave, kao što je Borko rekao, čovek je nezamenjiv, upravo zbog tih emocija koje se između nas i učenika uvek stvaraju normalno, uglavnom pozitivnih na našu sreću i na njihovu sreću. I još je nešto Borko rekao što sam ja želela da prokomentarišem, ali naravno sad sam međuvremenu zaboravila. Međutim, šta sam htjela da vam kažem? Ono što je jako važno, čega smo mi svi svesni, da veštačka inteligencija treba da se koristi samo u toliko ukoliko će rezultat biti ili jednak onome koji bismo mi postigli sami ili bolji od toga. Koliko je rezultat lošiji, nema nikakve svrhe da se ona koristi. Ja sam videla sad tekli su, evo ovo je recimo Padlet što je sad bilo prikazano, tekli su ti neki pokušaji. Između ostalog, recimo on je dao odgovore, možete mu poslati dokument ili link da on analizira to delo i da na osnovu toga recimo postavi neka pitanja. To je jako površno što je ChatGPT uradio jer on na primjer ne poznaje delo Laze Lazarevića. Ali kada vi njemu date Romeo i Juliju, on je mnogo bolji. Znači sad izgrađuje se, jel? Da. Pa na kraju samo da zaključimo onda zbog čega postoji toliki otpor, odnosno uvek se stavlja ta fusnota kod upotrebe veštačke inteligencije. To je, ja lično mislim da se čovek generalno boji onoga što ne poznaje. I stalno se pojavljuje taj strah, ja ovo nemam pojma, ovo je grozno. Čim nešto ne znate, za vas je loše. Vi nikad nemate ideju, to je divno, ja ga ne poznajem. I mislim da je strah od nepoznatog i od toga što nisu ušli u materiju i mislim da svi, evo ja kolegama poručujem da treba da pokušaju i da se obuče da bi ipak prosto mogli da pomognu svojim učenicima da na pravi način koriste. Hvala vam. Neka bude to i zaključak našeg razgovora. Hvala najlepši vam.